Poštovani gledalci, dobrodošli u novu Grand Paradu, kanal Grand Televizije, naravno poznato vreme, tajming i sve ostalo za dobru muziku, dobro raspoloženje i dobru zabavu. Sanja Ćulibrk, Tihomir Tepić, vaši domaćini i dalje. I dalje još uvek i tako i u buduće. Dobroveče i u moje ime, dobroveče i orkestru Mikice Gačića, dobroveče. Sve ste bolji i bolji, mada ste uvek bili zapravo i najbolji. Nadam se, Tihomire, pošto si ti onako jedan sudija, izvoli, presudi da li su dovoljno bili glasni i jasni. Što se bre dereš toliko? Ne vredi, Mikice, eto. Šalimo se, naravno. Sjajan orkestar uvek sa nama u pratnji naših dragih gostiju i pevača. I večeras spektakl, baran kada su ljudi u pitanju. Puno humora, puno zabave i duhovitih dešavanja. Onoga što ne možete, naravno, da vidite u etru. A možda vam to malo i prenesu nikada se ne zna. Na samom početku idemo na naše sponzore. Na samom početku pozdravit ćemo prijatelje emisije Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve, pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je i Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozu, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I sada sve vreme razmišljam, zapravo dok si ti govorio, stvarno imamo odlične goste večeras. Jeste da nam možda treba ta famozna kamera iza kulisa da pokažemo, ali verujte mi, ostanite sa nama i vidjet ćete i čućete sve. I ne možeš da me, molim te, sabotiraš, samo kolegijalno, samo kolegijalno. Ne, daj Bože tebe da sabotiram, sreće moja lepa. Ovo je jedna duša zvana Sanja Ćulibrk, ako niste znali da vas upoznam javno. Na samom početku idemo na Ksandera, jedna odlična obrada, pesma koju mnogo obožavate, BND. Dobroveče. Providno gledaš me, sama za šank si sela. Ne moraš da mi crtaš, znam ja šta bih htela. Dah mi oduzima ta tvoja noga gola, što kao slučajno me dira ispod stola. I plava suknja sečena po pola, tako me pali, hajde, sedi u moja kola. BMW sa dva, sedišta bela i za minut stižemo ispred hotela, mama neće znati gde. Noć si provela do jutra, vraćam te. Da li bi smela, vrela noć je na polju ko naša tela, ma dok trepneš stižemo ispred hotela, mama neće znati gde. Noć si provela do jutra, vraćam te. Da li bi smela. Thank you.
jako želim da te u svoj dvoj se stavim. Ta plava suknja sečena do pola, tako me pali, hajde. Sedi u moja kola BMW sa dva, sedišta bela i za minut stižemo ispred hotela, mama neće znati gde. Noć si provela do jutra, vraćam te. Da li bi smela, vrela noć je na polju, ko naša tela, ma dok trepneš stižemo ispred hotela, mama neće znati gde. Noć si provela do jutra, vraćam te. Da li bi smela. Dakle, nastavljamo dalje zanimljivo i dinamično kod nas. U svakom slučaju čujemo svašta novo i interesantno. Kad smo kod novih stvari, i Ajša Kapetanović, naša narodna gošća, takođe ima novu pesmu. Ajša, dobroveče i dobro našla. Dobroveče, Ajša. Dobroveče, bolje vas našla. Takođe, učesnica serijala Zvezda Granda. Već smo se družili kroz emisiju Grand Parade i prezentovali tvoje pesme, ali sad nešto friško, novo, interesantno, nadam se. Pa da, red je da na nešto novo, a u ovom sam se stvarno pronašla po prvi put, ja mislim onako 100%. Ozbiljno. A to sve zahvaljujući Radetu Krstiću, kompozitoru. Opa. Pozdravljamo ga ovim putem. Ajša, dugo se, Boga mi nismo družili. Mislim da su i godine čak u pitanju i ti si kao izuzetno mlada devojčica krenula u čitav ovaj svet i u čitavu ovu priču. Moram da priznam da te nisam ni prepoznala kada smo se srele u šminkarnici. Promenila imidž. Pa promena, pogledaj kako je lepo stoji plava boja. Tako da to, jel to sve negde simbolizuje neki novi početak? Pa ja mislim da bi bilo lijepo kad bi bilo tako. A prije dvije godine smo se posljednji put družili. Pa onda sam napravila malu pauzu, ali sada sam se vratila. Neka si se ti vratila i sada posle dve godine objavljuješ pesmu, jel tako? Da, da, sa radom ja nikad nisam ni prestajala, ali dobro, sigurno, da, u ovom nekako diskografskom smislu. Kaži mi, Ajša, kako se zove pesma? Sine moj. Sine moj. Već po nazivu negde ja dobijam neku asocijaciju da je to neki težak narodnjak. Sad, da li se varam ili ne, to ćeš me ti ispraviti. Pa jeste. Da je negde namenska pesma. Malo više na orijental. A, malo orijental i malo namenska neka pesma. Si baš tražila tako nešto ili te je to našlo, kako se kaže? Pa iskreno, ja sam imala skroz nešto drugo u planu, u komercijalu, kao i svi ostali, ali naletila sam na tu pjesmu slučajno i nisam je mogla propustiti. I rekla si otprilike, to je to. To sam ja i to je taj pravac kojim ja želim da idem. Pa nisam sigurna koliko to prolazi sada kod ljudi u ovo novo doba. To više niko nije sigurno. Niko više, da, baš to. Ali rekla sam, uradit ću to za sebe. Lepo. Našla je slučajno pesmu, zavolili su se namerno, pesma i ona. Sigurna sam da ćete i vi uživati, da ćete isto tako podjednako voliti njenu pesmu. Hvala ti najljepše na razgovor, hajde da je poslušamo. Hvala vam. Hvala.
sine, ni otac kriv. Moli se za njega, nek je zdrav i živ. Moli se za njega, nek je zdrav i tako sine, to je otac tvoj. Prenesi mu pozdrave i oproštaj mu. Grešila sam i ja znaj, nije otac kriv za sve. Nemoj, nemoj, sine moj, ne diraju rane te. Grešila sam i ja znaj, nije otac kriv za sve. U duši mi je mir, na zemlji je rat. Tužno je kad bližnjem svom čovek ne bude brat. Osuđujem svoje zlo, ponos izdaje. Pobeda je što se Bogu predaje. Nisu naše ruke to jake da da ponesu teret svetskih grehova. Praštajmo već sad. Čuvaj Bože ovaj narod svoj, jer na duši nosi oživljaj.
Bože, ceo svet, jer bližnji je svak. Svetlost tvoja, bratu mom, neka rastera mrak. Pomozi nam, Bože, ti glasom tvojim svud, da nam krst od ljubavi bude jedini put. Nisu naše ruke toliko jake da da pomesu teret svetskih grehova. Praštajmo već sad. Čuvaj, Bože, ovaj narod svoj, jer na duši nosi ožiljak. Čuvaj jednu još lađ za spas, dok iz srca pevam sa suzama. Bože, pomiluj nas. Čuvaj, Bože, ovaj narod svoj, jer na duši nosi ožiljak. Čuvaj jednu još lađ za spas, dok iz srca pevam sa suzama. Bože, pomiluj. Sigurna sam da ste uživali u numeri koju smo čuli, koja se zove Čuvaj Bože narod svoj. Uvek nam je zadovoljstvo pravo da Cakana dođe u našu emisiju, da nas počasti još sa jednom pesmom, ali pre svega toga sa jednom lepom pričom, posebna energija i moram kazati i meni nekako posebno draga gošća. Dobroveče i dobrodošla, Cakana. Hvala, draga Sanjice, hvala. Hvala i tebi. Kako si, Cakana? Duži. Dobro, kako si ti? Super, ja kad tebe lepo vidim, ne tako Cakano kao Cakana. Ali ne, ona je uvek Cakana. Pazi, ona uvek se trudi, žena, da bude onako dosledna sebi od prvog dana od kad smo je videli sa malih ekrana i nije se tu promenila ni ič, što bi se istina. Reklo. Istina. Vrlo malo. Vrlo, vrlo malo. A samo vrlo onim, malo, znaš, beauty detaljima, jel da? Ali ono što je divno kod nje jeste ta uvek energija i ta emocija koja nas uvek vrati na neke prave vrednosti i prosto i njena ta seta u glasu i te pesme koje ona peva. I hvala ti stvarno, Cakana. E, hvala i vama. Evo ja ću sad malo onako kratki na ekspoze. Neće trajati, neće samo boleti. Samo ti daj si oduška. Ovaj, da. Evo, malo pre je najavila pesmu Čuvaj Bože narod svoj Sanjica. Samo da kažem da je pesma nastala pre otprilike godinu dana. Napisala je Anastasija Kostić, koju ste vi ovde i upoznali i videli, i ugostili je u ovoj emisiji. Nekako je to trebalo ranije da izađe kao jedan singl, onako nešto novo, posle Srpkinje, mene je majka rodila. Međutim, ajde, nešto smo čekali kao da smo znali da će ovaj rat, a u stvari pesma ima taj početak kad u duši nije mir, na zemlji je rat. Pa smo onda ostavili stvarno i napravili spot sa tim nekim kadrovima koje smo videli. Eto, koji rat može da bude između mene i tebe, recimo. A, apsolutno. Rat, mišljenja, rat svega, ali ovo se ispostavilo da je tako i drago mi je da je tako. Ja nisam neko ko žudi, trči i pravi pesme da bi bile komercijalne i vrtale se 3 meseca. Smatram da će ova pesma dugo trajati i ona će naći svoje mesto. I to je cilj, zapravo. Jer je emotivna i dobra i kadrovi su svi uglavnom sa Kosova i Metohije, a onaj najlepše što se vidi, to je iz Leposavića. Ali vidi, Cakana, ono što je lepo i što je stvarno plezir kad je jedan pevač u pitanju, a ti jesi, da ti ne moraš da trčiš za komercijalnošću. Ti ne moraš pošto po to da pevaš bilo što. Da. Ti imaš prosto negde svoj pečat i to je stvarno mali procenat ljudi da može sebi da dozvoli tako nešto u karijeri. Pa nekako jeste sam teško da se mi sad razumemo. Jeste, naravno da je teži put, svakako. Svi mi žudimo za nekim velikim hitom i to je činjenica. Svaki pevač voli da ima veliki hit i treba da ima. Ali šta ja znam, ja sam se nekako opredelila za tu, da kažem, tradicionalni zvuk, više za tradiciju. Imam ja te male izlete, naravno. Ti imaš, a to ćemo pokazati balada, i sa ovom novom pesmom koju ćemo sad čuti. I to moram da nahvalim, to dobro, neću dobro, opet dugo da vas zadržavam. Vrlo. Ali ja prosto tu suvereno vladam i tu sam najsigurnija i to mi je ono,
nešto je tvoje bitno. Neko mesto, ali ja znam da je to vaš posao pevačima, ali kada se ode u studio se snimi pesma i sada je tematika kao ovu pesmu koju smo i čuli, Čuvaj Bože narod svoj, ili ima tu dosta pesama koje su te tematike. Jel se dešava nekad zaista da ti je onako teško, da ti možda, ja sam vizuelac, pa ja to možda zamišljam, pa meni prolaze nekakve slike i sigurna sam da mora pevač da oseti prvo tu temu, pa onda da je otpeva. Ali ovo su nekako posebne teme. Tema otadžbine je uvek nekako, možda meni, onako meni, jako, jako dirljiva tema. Posle dece ili tako nečega, tema rodnoj grudi ili ti otadžbine je po meni ono nešto najemotivnije. Ja to je lepo kad cakane, kad je, izvini, slušaš uživo. Da? Prosto, ja, da me neko pogrešno ne razume, to prosto uživo zvuči, čak i emotivnije nego kada se sluša na snimku. Pa dobro, ja nekako se trudim da to bude potpuno deo mene kad pevam, da se potpuno to prepustim tome, da ne otpevam to tek tako, otpevala sam. Tako da meni taj komercijalni zvuk nekako manje i leži. Pa dešava se recimo kad radimo tako svirke i kad radimo te takozvane naše tezge, odnosno koncerte. Samo da najavim 6. koncertu u Zaječaru, dan grada Zaječara, i bit ćemo na trgu ja i moj sastav Sitanje koji vi poznajete. Eto, to je onako jedna mala najavica, ali sam htjela da kažem, kad radimo te svirke naše uživo, ja pevam od svih svojih kolega, najmanje otpevam svoje, ali pevam sve, mislim, na kraju pevamo i Rain in Man, i Hold On, i Fanky Pain, pevamo sve, zabavnjake i strane, i onda bude ono koja odsakana, pa ti i to pevaš. Ma moram, to mi je posao, moram. Tako da ima i koleginica čije pesme stvarno volim da pevam, tako da je to... A kaži mi, šta nam to večeras pevaš? Videli smo spota, šta slušamo sad nešto novo? Ovo večeras slušamo je također novu pesmu koju je napravio opet Nikola Micevski, opšte poznati aranžer za mene i za sad ga je negde malo prisvojio i Željko Joksimović, vidim. Ja sam sa ovom pesmom koju je on napravio, da bih bila na tom festivalu, dobila zapravo međunarodnu nagradu za očuvanje tradicionalne makedonske muzike. Ovo jeste makedonska pesma, ali pesma je, kako da kažem, novi zvuk. To je bio razlog da se ja pojavim na tom, na toj razlog. Ne razlog, već, ajde da kažem, povod da otpevam nešto novo, makedonsko. Kako tebe u stvari to sve lepo pronađe? Kao da hoćeš. Tačno nađete i taj tekst i aranžer. I sve samo je prosto pronađe i to se sve upakuje u cakanu. Kako se zove pesma? Verujte da još ne znamo naslov. Nama se zove pesma sa festa Prilep. Ima naravno naziv. Ja sam gore čak i rekla, ali u refrenu ćete čuti naziv. Hoćemo je nazvati Prilepska. Prilepska. Za gledalci iz Prilepa, pošto nas Makedonci gledaju, naročito za gledalci. Cakana, hvala ti puno. Hvala i vama i puno radosti i ljubavi, što bi rekla za naša drugarica Zorana, prosperitet. Izvoli. Hvala i vam. Tajno si go otvoram pred spijanje, tamo mi se skrije ni pismata od tebe, se koj zbor voni mi je milovanje. No da li je nebo mastilo sino temno, koga ne si ti do mene, denot mi je kasna, tišina kovna prazna, ne we'll be right back.
treba ni jedan podarok za žena, ti me praviš da vidam sovršena. Život oteka drma od nekoj što se deli, potrebna je ljubav za da ja posteliš. No ranije nego mastilo sino temno, koga ne si ti do mene. Denot mi je kasna, tišina govna prazna, ne znam kako bez tebe. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i došao je trenutak da poslušamo najnoviju pesmu koju je objavila Sandra Rešić. Nadam se da će doći ona u našu emisiju malo i da popričamo sa njom, a do tada slušamo njenu pesmu koja se zove Prerano. Prerano, ali grešiću ja bolje prerano.
Dakle, emisija Grand Parada i stvarno nam je čast i zadovoljstvo što imamo ogromnu plejadu odličnih pevača i slušamo dobru muziku, bar ono što ste navikli, kad je ovo emisija u pitanju. A kad je ona u pitanju, tu greške nikad nema. Stas, glas, pesma i sve ostalo pravi paket na našoj sceni. Uvek dobroviđen gost, naša draga Neda Ukraden, u boji lavande. Dobroveče, Nedo. Dobroveče vama, divne reči, hvala, divno. Slažem se. Dobro rekao. Što je činjenica, činjenica. Slažem se sa tom bojom. Nedo, toliko toga ima novog kod vas. Evo nekako koliko imamo televizijskog i vremena da najavimo i koncert i da pričamo malo i o knjizi i o pesmama i o svemu tome, ali uvek ono pitanje koje se vezuje za vas jeste kako to vi sve postižete i da sa takvim žarom i sa takvom ljubavlju pristupate svemu tome. Sigurna sam da vam publika pruža taj feedback takozvani, tu ljubav koja vas hrani, vašu dušu, jel tako? Ali to je samo jedan od faktora. Vidi, kad pitaš ženu koja 53 godine pjeva i koja i dalje obiđe dva puta zemljenu kuglu. Da, pa zato vas i pitam. 6-7 mjeseci, onda nema šta čuđenja. Ja sam neko ko voli da radi, mene rad zaista ne samo podmlađuje, nego daje mi jednu energiju koja me zaista čini prije svega zadovoljnom i srećnom. Da nije tako, ne bi ja ovo sve skupa ni radila. Istina. Ali evo, posle 3 godine zaista vrednog rada, eto, zahvaljujući koroni, jedna dobra stvar desila se, da sam počela pisati svoju zapravo, ja sam to nazvala roman života. Jedna autobiografija koja nije samo klasična autobiografija u smislu sad ja beležim šta mi se sve u životu dešavalo, koje pesme i tako dalje, snimanja, ovo ono, kompozitori. Ovo je priča prije svega o meni, o jednoj zemlji u kojoj sam živjela, koje više nema, jednom gradu u kome više ne živim, o sjajnim kolegama, sjajnim ljudima sa kojim sam imala čast i sreću sarađivati, koji su mi napisali samo mnogo divnih pesama, hitova, koje me i dan danas vuku s koncerta na koncert, nego prosto, znaš, kad imaš tu sreću da dobiješ pesmu koja se zove Zora je svanula ili Boli, boli, ili Došlo doba da se rastemo, ili, ne znam, Na pola puta i tako, onda može čovjek samo da bude zahvalan i Bogu, ali tim kompozitorima i da kaže jedno veliko hvala. Dakle, htjela sam ovom knjigom da se odužim i tim sjajnim autorima, kojih, nažalost, mnogih više nema. Ali htjela sam da zapravo ja kao autor svoje knjige, neko ko živeo taj život i radio sve to što je radio, zapravo autorizovano napiše tu svoju neku životnu priču, jer kao što znaš, sad može zaista svaka. Što je odlično. Uzme pero i da piše. Ono što mene zanima, Neda, koliko će biti baš lična ta knjiga? Koliko će Neda dati bukvalno iz svog života privatnog u sve to? Pa ja sam ovu knjigu pisala srcem. Kad ti to kažem, onda znači da je to zaista u svakom odeljku, u svakoj rečenici. Prije svega ima mene, mog života, mog odgoja, mog porekla. Jer sve se to negde propliče i kroz moj i kroz svačiji život. Ali naravno da je ovo knjiga i u mojim nekim ljubavima, mojim nekim tugama, promašajima, nekim lepim trenucima. U svakom slučaju mislim da ima toliko toga lepog, zanimljivog. Mnogo sjajnih istorijskih ličnosti sam upoznala. Tako da, eto, vidjet ćete, to je knjiga koja je puna ilustracija, puna fotografija. Znači, crno na belo, nema ništa šuplja. Divno. To je divna stvar. To je fantastično i mnogo važno. Čekaj, a pritom 10. novembra solistički koncert. Pa to, ja sam tri. Neverovatno. Pa pazi, to se nekako, znaš, neću reći potrefilo, ali dakle, ta knjiga je dugo se krčkala, pisala, revidirala i tako dalje. I onda konačno sajam knjiga. Sajam knjiga je moj neostvareni san. Ja sam kao mala, kad sam dolazila tu sa ekskurzijama i to na ovaj sajam knjiga, onda bi tako želela da sam pisac. Bože, kako bi ja voljela da imam svoju knjigu tu. Evo, ostvarila bi se želja. 23. oktobra, molim vas, pozvani ste svi na sajam knjiga.
na najlepši sajam na svetu. Na kom štandu ćete biti, Nedo? Na svom. Na svom. Svom, da. Aha. To je želela, to je ostvarila. Bravo, pa to je na svom. Pa dobro, pitam za izdavačku koju kuću. Izdavačka kuća Nedo ukrade. Bravo, Nedo, svaka čast. Nedo, znači i knjiga i sad koncert pripremamo. Da, i onda naravno, paralelno sa ovim svim, teku pripreme za koncert koji sam nazvala Samo je nebo iznad nas. Ja ne znam da li vas dvoje znate tu moju divnu baladu koja se evo izvodi na tim prvim plesovima, na svadbama i tako dalje. Ali jedna božanstvena pesma i Samo je nebo iznad nas, stvarno, jer samo nam je nebo granica. Yes. Yes. Mi moramo uživati i živeti u tom životu. Biće divno veče, prije svega ti moji lepi pesama, to nemaš čoveča više gde ni peva. Razumeš, to kad dođeš u klubove sve samo neki ritam i to, a ja volim nešto malo, znaš, i da se kaže, i da se malo s publikom lepo nešto otpeva i tako. Tako da sam ja napravila, biće jedno božanstveno veče, a orkestara, muzičara, biće uzbudljivo od mojih pop, od najnovijih pesama do Sevdalinki, do Trubača, svega, mislim kako ja... Je bilo teško napraviti playlistu, Nedo? Jeste. Pa kako? Znam da su puno pesama, baš puno svega, a znam da imate raznih žanrova. Šta ne otpevate, da, šta ne otpevate, to je najveći problem. Šta izbaciti zapravo? Ali ono što jeste važno, opet nekako i da pomenemo, i mnogo korisno, da će se taj čitav koncert snimiti i da ćemo posle moći da uživamo u svim tim pesmama. Tako je, tako je. Biće prije svega jedno live izvođenje, podiću to na svoj YouTube kanal, da konačno publika i na sve te digitalne platforme, da konačno publika ima jednu live Neda ukraden, sve ove divne pesme, malo će biti naravno i prearanžirane, ali u svakom slučaju nešto što je van vremensko, jer ja to kad pevam nećete verovat i najmlađoj publici i Vrati se s kišom i Oči tvoje govore i Ne zovi me u ponoći, Šaj rode šaj, gdje god bio, što ti sina nisam rodila, život sam promijenila, ne da. Ja, pa mora se otići na taj koncert. Znači, to je, znaš, pesma za pesmom koja, ne znaš koja je bolja od koje, da ne kažem nisam ti ja bilo ko na Balkanu, na pola puta i tako. Ali večeras Lavanda, moramo sad da prestanemo. Ali večeras jedna božanstvena pesma, pesma koja se zove Lavanda, ali mogla se slobodno zvati i Moj život, odnosno Dušan Bačić, moj sjajni saradnik, je napisao pesmu znajući gde sam, odakle sam, šta volim, šta mi je to u životu što me posebno na neki način inspiriše. I on je to sve lepo pretočio i nije čudo što mi srce hoće kući. Nedo ukraden za vas večeras u Grand Paradi. Nedo, hvala puno. Hvala najljepše. Lavandu, neka sunce ljubi, da mi je opet da se budim. Tu u starom kraju gdje sam rasla, gdje još šumi rijeka, da se probudim i pogledam kroz prozor, da li je sve ko nekad. Tu je naša stara veranda i dalje, loza vinova što nigdje nema svađe, nigdje nema mira, nema te tišine, kao tamo gdje te mati zove sine. Jako maslina u kamenu se snašla, tu je srce moje jer sam tu odrasla. S tim se rodiš, tako nešto se ne uči, nije čudo što mi srce hoće kući.
sjećam se onog davnog dana kad me je ispratila majka. Nek te sreća prati na tom putu gdje te vodi nada, ali pamti da su ovdje za te uvijek otvorena vrata. Tu je naša stara veranda i dalje, loza vinova što nigdje nema svađe, nigdje nema mira, nema te tišine, kao tamo gdje te mati zove sine. Jako maslina u kamenu se snašla, tu je srce moje jer sam tu odrasla. S tim se rodiš, tako nešto se ne uči, nije čudo što mi srce hoće kući. Tu je naša stara veranda i dalje, loza vinova što nigdje nema svađe, nigdje nema mira, nema te tišine, kao tamo gdje te mati zove sine. Jako maslina u kamenu se snašla, tu je srce moje jer sam tu odrasla. S tim se rodiš, tako nešto se ne uči, nije čudo što mi srce hoće kući. Čast, Nedo, fenomenalno. Vitalisov Sport Scream. Hvala. Malo kad vežbate, ako dođe, ne daj Bože do neke povrede, hvala, reguliše i radi. Hvala. I volim kada Nedo ukrade, ona uvek ima taj trik da nas vrati, ona lepa, vesela, bezbrižna vremena. Hvala. Pa dobro, ovo je isto neka vanvremenska tema. Apsolutno. Mnogo ljudi sam čula koji žele da se vrate svojoj kući. Pa ja kažem da je najbolje kod svoje kuće. Uvek, tako i kažu. Dakle, nemojmo zaboraviti 10. novembar, solistički koncert Nede Ukraden. Ja znam da će biti fenomenalno i znam da će to biti stvarno jedno veče za pamćenje i bit ćemo srećni što ćemo se družiti zajedno. Hvala, dobrodošli. Hvala. Svi ste dobrodošli. Hvala Nede Ukraden, mi nastavljamo dalje s našim programom. Nastavljamo dalje sa sjajnom energijom i sigurna sam da uživate u večerašnjoj Grand Paradi. Ostavite nam tamo neki možda komentar koga biste voljeli da ugostimo u našoj emisiji, koliko je to u našoj mogućnosti. Mi ćemo ispuniti sve vaše želje, čestitke i pozdrave. A mnogo mi je drago da je i ona sa nama večeras. Ima dobru pesmu, pričat ćemo o svemu tomu i o njenim predstojećim planovima. Dušica Tričković, dobroveče i dobrodošla, draga Dušice. Dobroveče, bolje vas našla. Kako si? Odlično. E, to nam je drago da čujemo, da si odlično. Radno, kao i uvek, ali odlično. Dobro, mislim da su negde Dušicu zapamtili kroz takmičenje i serijal Zvezde Granda. Ti si stvarno bila uporna, uporna, uporna i u stvari to je samo dokaz negde da se upornost isplati. Ne možeš da odustaneš tek tako, nego moraš da se boriš za svoj san. Ja se nadam da si ti negde i ostvarila taj neki za koji si se borila. Tako je, upornost se uvek isplati. Kažem, posle takmičenja došlo je red da se pesme snimaju, to je ostvarenje mog sna, tako da trenutno živim svoj san. I nadam se da će tako i biti nadalje. Lepo. Bravo. I sada kada govorimo o tvojim nekim pesmama koje ćeš ti snimati, na način na koji ćeš se izdvojiti od zaista dosta pevača, ponajviše pevačica, pošto jel ti si pevačica, kako planiraš? Ili imaš neku strategiju kako ćeš se ti izdvojiti? Po čemu? E, ovako, nisam neki skandal majstor, tako da po tome se sigurno neću izdvojiti. Nadam se da ću snimati kvalitetnu muziku i tako dopriti do publike. Bravo, bravo. Divno. Dušica, čime se ti to predstavljaš nama večeras? Pevam pesmu Tragovi. Prošli put sam bila sa pesmom Kasnoje, koju sam snimila sa Markom Radovićem, glumcem, a večera sam pevam svoju pesmu Tragovi. Ko je radio pesmu? Jovan Tuks, u Životeka je snimala spot,
tako da uživat ćete, nadam se. Hvala ti puno i onda obećavaš da ćemo se još družiti kroz emisije Grand Parade i promovisati tvoje pesme. Ja se iskreno nadam da će tako biti i da će, kažem, još pesama biti u narednom periodu. Odlično, samo napred i mi ti stvarno želimo i fige i dajemo ti taj vetar u leđe, jer prosto smo takvi. Hvala vam puno. Izvoliš. Hvala. Čas lagano padaju naše maske. Ti znaš već da spremna sam na greh. Kakav problem, znam da ne smem. Ali kada gledaš me, zaboravim na sve. Moje usana trag po tebi dok ne svane. Šulji, mlje mol karmina, niko zna ti neće, da sam s tobom bila noćas, ljubit ću te, a sutra bit ću fina. Pameti sam ja odavno rekla svogom, pod kožom mi tvoji dodini. Mada znam ja da je pogrešno, sve sa tobom ne želim ni da odolim ti. Niko neće da zna šta bilo je između nas. Na mojoj haljini, tragovi od vina na tvojoj košulji. Mlje mol karmina, niko zna ti neće, da sam s tobom bila noćas, ljubit ću te, a sutra bit ću fina. Košulji, mlje mol karmina, niko zna ti neće, da sam s tobom bila noćas, ljubit ću te, a sutra bit ću fina. Nastavljamo dalje sa našom emisijom, malo pričamo, mi se nekako radujemo da slušamo više pesme, posebno kada oni promovišu svoje najnovije numere, znamo onda da je onako nekako sva pažnja usmerena ka njima i tako da nastavljamo dalje u tom ritmu. Volimo kada neko dođe ko se takmiči u Zvezdama Granda, tako je i ovoga puta u Grand Paradi. Nenad Osmanović, dobroveče i dobrodošao, Nenade. Dobroveče, bolje vas našao. Kako si? Super, kako ste vi? Evo, odlično. Odlično i volimo kada razgovaramo zapravo sa mladim ljudima koji imaju nešto novo da ponude, pa sada ćemo vidjeti šta je to, u kom pravcu ćeš se ti onako predstaviti publici, ali pre svega toga da čujemo kako je iskustvo bilo u Zvezdama Granda. Pa bilo je super. Ja sam bio kod Vike Miljković, ona mi je bila mentor. Radili smo uporno sa Tašketom i stigli do finala. Koliko si u stvari uspeo da naučiš caka, što bi se reklo, ovom poslu, kada su Viki i Taške u pitanju? Koliko su uspeli da ti pomognu? Pretpostavljam da si narodnjak i to je negde zašto te u stvari Viki i odabrala. Pa ovako, prvog puta kad sam otišao kod njih u studiju, onda sam zapravo skontao koliko ne znam i onda iz kruga u krug smo radili uporno i eto, stigli smo do nekog cilja, što se kaže, u Zvezde Granda, 11. mesto sam osvojila opet. Super, svaka čast. Veliki uspeh. A odakle nam dolaziš, to nismo rekli?
dolazim iz Pirota. A, lepo. Pirot skroz daleko, ali neka pozdravljamo puno Pirot i volimo Pirot. Južna pruga. I Južna pruga. Koliko dugo se baviš muzikom? Verujem da oni koji su pratili Zvezde Granda to odlično znaju, ali hajde za sve one možda koji te prvi put sada pa od vide. Malih nogu. Dobro, pretpostavila sam. Sad si veliki jako. Sad, pa da. Pa od 9 godina. O, pa dobro. Od 9. godine. Sad imam 10. 10. Sad imaš 10. Ali koja je bila prvi, kada si prvi put zaradio neki novac? Koliko si imao godina? 2000, pa ko, čemu, šta ti kažem? Ja baš pamtim, 2015. sam krenuo da se bavim muzikom, mislim, da... Koliko si tad imao godina? Ja se sećaš. 2002. 15. 2015. 13 godina. Uuu, pa ti si opasan, bre, čovjek. Pa ja sam i dole sa juga, radimo isto tako. Ne berem brigu, nego radim, jel da? Tako je, tako je. Šta ti nama pevaš večeras? Svaka čast. Radio je tekst Rama Demir i muziku, a aranžman je radio Zoke Kostić. Hajde da slušamo. Hvala ti najlepše, Nenade, na razgovoru. Izvoli, Bina je tvoja. Hvala. Svaka čast, moja si propast, na sve je lišta mala, igrat ćemo noćas. Lete stotke, lete evri, lete dolari, sve na svetu ja bih dao, da si pored mene ti. Lete stotke, lete evri, lete dolari, što bude. Konobaru, dodaj gas, neka pršte ture. Ova noć je samo naša, nek bude što bude. Lete stotke, lete evri, lete dolari, sve na svetu ja bih dao, da si pored mene ti. Lete stotke, lete evri, lete dolari, sve na svetu ja bih dao, da si pored mene ti. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i sa nama večeras je i Krstinja. Čini mi se i neću pogrešiti niti preterati kad kažem lepša nego ikada. Dobroveče i dobrodošla, Krstinja. Dobroveče, Sanja, bolje te našla i pozdrav za sve naše gledaoce. Prekrasno izgledaš, odmorno, srećno i sve ono ostalo što ide u sreću. Tako je, tako je, tako je. Ovaj ljeto koje je bilo sad već iza nas, bilo je radno i paradno. Ja sam to koristila malo da odmaram, malo da radim.
nova ljubav, nova pjesma, svašta nešto novo, tako da imam razloga baš da budem srećna i ispunjena i to se vidi po meni. Neka tako ostane. Tako je. Da nećemo previše, ova emisija nekako više se bazira na pesme i na vašu profesiju, ali kada je ljubav prisutna, ne možemo da je ne primetimo i samo neka je srećna ljubav i tako neka ostane i čuvajte se. Hvala Sanja puno, to ne može jednostavno da se sakrije i prosto negdje ljubav je pokretač svega, barem za mene. Da. Ja kad sam na tom polju srećna i ispunjena, sve drugo mi nekako lakše pada. Tako da sad zaista sve što predstoji uz to je za mene jedan predivan i prelijep period, tako da radujem se svemu. Nekako kada objavi se to u medijima, onda postane apsolutno zvanično. Jesi li imala možda bojazan kako će sada ljudi reagovati, šta će reći? Svašta se dešavalo u tvom životu i period iza tebe je jako, jako turbulentan i nije to jednostavno nositi na svojim leđima, to samo ti znaš i niko više. Tako je. Ali nisi imala možda, mislim, vidimo, mislim, ti si to objavila, svi mediji su preneli, što se bilo i za očekivati? Pa da, ja sam negdje bila svjesna da će postojati ljudi koji će to da potvrde i da se raduju tome, a naravno i dežurni kritičari koji će to kritikovati. Tako da tu sam negdje sebe, ajde, isključila u tom kontekstu da prosto ne čitam što se piše, jer poučena radnjama koje su se dešavale dok je još razvod bio aktuelan, negdje sam shvatila da je to suština ovog posla i da je to prosto normalno u našem poslu. Tako da sad zaista ne čitam komentare, 100% uživam u toj istoj ljubavi. Tako da čovjek ne zna zapravo šta će da mu se desi u životu i možda kad misli da ne postoji niko ko će da mu zaokupira pažnju, ko će da ga zainteresuje u tim nekim teškim periodima, a naročito kada je iza mene odnos koji da je valjao, je li ostao bi još uvijek tu, tako da sada je sve nekako drugačije i prosto imam samopouzdanje, osjećam se kao jedna prava žena, imam pravog muškarca u sebe i samo da to tako ostane. Ajde, ajde, neka ostane, da ćemo, nemamo drvo sada, ali neka tako i ostane. Ali dobro, što se tiče sada tvoje pevačke karijere, i opet smo tu imali upleteno i tvoje privatno, i pričali smo o tome, pratili smo, sve se prenosilo. Čoveka dosta pomeri i promene neke situacije. Nema veze da li se to dešava na 6 meseci, godinu dana, koliko god neki period da traje. Baš da ona 2 milimetra se promenimo. I ti sada kada pogledaš sebe u Zvezdama Granda i kako si izgledala, kako si se ponašala, kako si se oblačila, kako si se ti osjećala, šta bi sada sebi rekla sa tom dozom više samopouzdanja u odnosu na onu Krstinju od pre par godina? Pa samo bih rekla sebi da, mislim, da li je to sad nešto što svi kažu, da mi ova pamet one godine, ja bih znala kako bih se ponašala. Možda je sve to trebalo tako da se desi, možda zapravo ja sad, je to moja nagrada. I sve ovo što mi se u životu dešava je zapravo nagrada za sve kroz što sam prošla. Tako da sve to negdje išlo svojim tokom, sad je dobilo jednu divnu kulminaciju i ja sam zaista srećna i zadovoljna i ne bih ja tu ništa dirala. Ne bih ni ja. Još to volim kad vidim da je neko srećan, pa puno mi je srce. Ali ti si i snimila novu pesmu. Tako je, ja sam snimila novu pjesmu, tokom ovih par dana će biti i snimanje spota, jer sam zaista i na tom polju rješila da se aktivno pozabavim, jer ja sam prvenstveno muzički izvođač, muzički umjetnik, pa tek onda sve ono što ljude treba da interesuje uz to. Negdje sam kroz sve te novinarske natpise prosto svoju profesiju stavila po strani. Tako je bilo, nema veze. Da, a zapravo to je nešto što ja najbolje radim. Tako da sad sam eto riješila, snimila sam pjesmu, pjesma se zove Premijerno ću kod tebe u emisiji reći Nisam više ta. Tako da tom pjesmom ćemo staviti tačku na taj period života i krenuti u novom ruhu i u novom početku. Šta večera slušamo? Večera slušamo moju pjesmu Pepeo, koja je nastala u tim nekim teškim momentima dok ne bude ekranizowana pjesma Nisam više ta.
Hvala ti najlepše na razgovoru i hvala ti najlepše što si uvijek iskrena i što si transparentan sagovornik. Onda mi je i meni lakše da radim svoj deo posla. Hvala tebi, Sanja. Zaista je divno razgovarati sa tobom i jako se radujem kad god sam gost u tvojoj emisiji, u Grand magazinu i ovdje. Zaista divno je biti tvoj sagovornik. Hvala tvoj još gost. Jednom. Ajde, hvala da uživam u pesmi. Hvala, Kristina. Hvala. Nastavljamo dalje sa sjajnim gostima i veliko mi je zadovoljstvo da je i ona u večerašnjoj Grand paradi. Uvek je zanimljiva, intrigantna, vesela, ma bilo koju reč da upotrebim za nju, mislim da bi bila nepotpuna kao da opiše Maja Nikolić, kao što je njeno ime i prezime. Dobroveče i dobrodošla, Majo. Dobroveče, bolje te našla. Pa samo reci vatra. Vatra. Tako je. Ali opet moram, znaš, da vezujem to kao za Maja Nikolić. Jesi mi dobro, draga, ti si uvek dobro u suštini. Ja sam uvek dobro, uvek pozitivna i sad, otkad promovišemo novu pesmu Dođi, zajedno sa Ne gledaj me baladom od osvajača, pravim baš onako turneju i nastupam. A pesma Dođi radila je Saška Janks, muzički studio 69, Ljube i Mlađa Stojanović. Pod čarobnom palicom Dejana Milićevića smo uradili hollywoodski spot. Sve smo to pratili, sve smo pogledali i sve čestitke. Dejan Dragojević je u spotu. Pa znam. Tako je. Sve sam ispratila, crveno, delo, pa mislim sve je to na jednom... Fenomenal. Ali moram da te pitam, vrlo si bila aktuelna i aktivna što se tiče zadruge, komentarisanja, pa ne mogu da kažem samo i zadruge, nego i društveno nekih aktivnosti, situacija koje se tiču sve nas. Malo je vas pevača, pevačica koja se osmelila da kaže, ok, nešto, ovo je moje mišljenje, složili se vi sa tim ili ne, to je moja stvar. Jel ti se obilo nekada o glavu u smislu da ti kažeš sebi, pa dobro, Majo, bolje da sam ćutala?
Pa nije, jer, pazi, ja ništa nisam to rekla što ne misli 99% ljudi. Samo sam hrabra da jasno iskažem svoje mišljenje. Pritom sam u toku šta se dešava iz razloga što sam član njihovih žirija i onda moram da znam šta se dešava. Ja sam profesionalac, moram da znam imena ljudi i interakcije. A dobro, znamo i osnovno da su članovi, pa neće baš tako da kažu kao ti, znaš, onako dosti sabro. A ne, oni su uvek, kod njih su komentari, ti si super, najlepši, odlično izgledaš, top, idemo dalje. Ali to nisu komentari, moraš nekome da kažeš, ako ne peva dobro, molim ti, idi radi u apoteci, ti možeš da radiš u pekari. A oni, recimo, komentarišu neke učesnike koji uđu i kažu, znate, ja sam pevač, pa ja sam pevačica iz Prežogranca. Pa čekaj, ali kako si ti pevač? Kada si imala turneju? Gde si radila? Na kraju ona izađe, meni otpeva uživo, ja kažem, dušo, daj, bavi se nečim drugim, idi, otvori butik, idi. Znači, ne može pevač da bude svako. Ne može Ronaldinho, ja bih da budem najbolji fudbaler, imam dve leve noge. A ne može svako da bude pevač i umetnik, je li tako? Pa naravno, i mislim da je apsolutno važno, ne samo i pevač, pevačica, već za svaku profesiju, da neko kaže od vas, starijih, iskusnijih, da kaže, molim te, ovo nije za tebe. Prosto jednostavno. Znači, nekako svi se pravimo slepi. Tako je, neće da se zameraju. Ma da, to je problem. A ja pritom, kad izađem na ulicu, mene zaista. Ali nijedan negativan komentar. Evo, pogledaj Instagram, Maja Nikolić official. Sve pozitivni komentari, zato što zapravo narod, ja sam glas naroda. I zovu me ženom iz naroda. Ja kažem ono što narod misli. A pritom to nije nikakva neka velika matematika. Pa dobro, ali čuj, kad ti kažeš nekome, to ima apsolutnu težinu, da nemoj da se baviš pevanjem. Opet kada čovjek ima takav vokal kakav ti imaš, realno, to baš je onako ozbiljan argument da neko se porazmisli, da ga nije sramota sledeći put da kaže ja sam pevačica. Ja to tako posmatram. Ti si srce i hvala ti, ali veruj mi, mnogo je bolje takvim ljudima usmeriti ih u životu da rade nešto drugo, nego da daju svu životnu energiju na profesiju gde će biti deseti ili poslednji. Znači, ja neprestano pričam, nisu pevačice sa estrade prostitutke postale, već su, nažalost, prostitutke iz realitija snimile pesme i postale neke instant zvezde, odnosno ja ih zovem prepoznatljiva TV lica. Prema tome, ne volim kada brukaju moju profesiju i postoji i dalje jedno 10-20% pravih i fenomenalnih pevača. Zato ja izdajem za Grand i u Grandu sam, zato što ovde i dalje fenomenalne moje kolege, kad sviramo sa Mikicom Gačićem uživo, kad dođemo u emisiju, pa to stvarno grmi. Jeste, pa dobro. Grand televizija mi donosi radost neprestano danima. Ja ne gledam televizor nikada. Jedino mi muzika sa Granda stoji. Eto, odlično. To je nešto što volim. I zašto? Jer je kvalitet. Pa dobro, ima smisla. Mi godišnje imamo 300-400 novih TV lica. Možeš da zamisliš da ima više pevača, po znacima navoda, pa čekaj, daj da se zovu drugačije. Mislim, mora da postoji komisija koja će reći ko može da peva. Je li tako? Ranije u moje vreme je sve to bilo drugačije. A danas svako proda neki traktor ili nađe nekog sponzora. Pre nađe sponzora, Majo. Pa ne znam, ali obično kad šetamo po gradu pa vidiš po restoranima klinke sa likovima od 60-70 godina, eto, takve devojke snimaju CD-ove, a i poznato je, mnogo poznatih lica devojaka na estradima kojima su takvi likovi kreirali i napravili karijeru i finansirali ih. I mi to znamo interno. Znamo, ma naravno da znamo. Ali znaš kako znamo? Tako što ne znaju da pevaju. Pa normalna stvar, normalna stvar. Ali znamo ko zna da peva, Maja Nikolić. Ali nije samo Maja, ima tu mnogo fenomenalnih pevača. Kako nema, kako nema. I mnogo sam srećna zato što često dolazite kod nas i to je mnogo važno, nego volim sa ovakvim temama da razgovaram jer ispada da svi ćute, a mnogo je bez veze da mi svi ćutimo i pravimo se ludi. Ali Majo, ti molim te dođi u sledeću emisiju da nastaviš sa Tihomirom, da razgovaraš, da nam sada ne... Vrlo rado. Ja znam, pa znam. Da ćeš s njim... Ma ti si mi presadka, ti izgledaš kao manekenka, neki buk da napravi moj Dejan Milićević, slušaš Dejane, da ti napravi buk i da napravimo karijeru fotomodela. Ali malo sam zakasnila, ali nema veze. Si zakasnila, pogledaj mene, trajem 30 i kusur godina. Pa za karijeru fotomodela. Ali tek sam na početku i ti si tek na početku. I sve ljude podsjećam, sledite svoj san. Tina Turner je postala popularna u 55. godini.
pre toga niko nije znao za nju. Tek kad se odvojila od Ajka Tarnera, postala je popularna Tina. Prema tome, nikad nije kasno. Zaista nikad nije kasno. Tako. A sada je pravi trenutak da čujemo tvoju pesmu. Možemo dođi, ti? Idite svi na YouTube, kliknite dođi, Maja Nikolić feat. Dejan Dragojević i neka grmi trending i YouTube. Volim vas. Hvala, Maju, izvoli. Hvala. Rosa, dođi, i još te čeka moja duga kosa, dođi i ostani. Duša, pati kada nisi blizu srce, začas upadne u krizu, a to je bez tebe. Sigurna sam da uživate u svemu ovome što smo pripremili za večerašnje druženje. Sjajna energija, dobra muzika je nešto što su sinonimi za Grand Paradu i verujte mi, ono što Tihomir više puta nekako i govori, žao nam je što ne možete da vidite šta se dešava iza tog famoznog backstage-a, kako mi to volimo televizijski da kažemo, ali uzdam se ja u njegove neke Tihomirove veze da će on to sve da sredi, pa da čujemo i vidimo ko je ko i šta je šta. Što bi rekla Brena, kako bi nam sad Brena rekla, pa znaš šta, je sve za javnost. U svakom slučaju, drago nam je što imamo divnu gošću na samom početku, to je Sanja Čupka. Dobroveče i dobrodošla. Dobroveče i vama, bolje vas našla. Baš mi je drago što vas vidim ponovo ovde. Nismo se dugo videli. Kako si ti odmah smeješ kako dođeš u vatrenu vruću stolicu, a? Odmah. Kaže, dobra vila i dalje promovišemo tvoju pesmu, a ja čujem da si ti bila dobra vila i tek kako, recimo, nekih 20-ak dana u nas, da nisi stajala kad je posao u pitanju. Tako je, baš tako radilo se. Kako izdržiš, Amar? Ne znam ni ja kako izdržim i stalno me pitaju ljudi kako, pobogu ženo, kako ti to izdržavaš, ne znam ni ja. Šta ti najteže bude, Sanja? Šta, da li su to štikle, da li je to putovanje ili kako sad to izgleda? Štikle, definitivno. Štikle, pa meni bi to palo, recimo, na pamet. I šta onda radiš, da li se prezuješ ili ne? Kažeš, okej, došlo.
došla sam u štiklama, do teramo do kraja, jel? Pa, ponekad se prezujem, nekad ne. Zavisi kako sam raspoložena. Zavisi kako, koji je dan po redu pevanja, pretpostavljam, ima i toga. Kako ljudi reaguju na tvoju pesmu? Pretpostavljam da je traži i da je slušana. Traže, da, baš je traži i slušana je i mnogo mi je drago zbog toga. To je to. I nama je drago zbog tebe i to je to. I kažem, jel ti snimaš neku novu pesmu uskoro? Uskoro, da. Kada? Šta? Pred novu godinu? Za novu godinu? Posle nove godine? Vidjet ćemo. Neću ništa opet da obećavam, pošto sam prošli put obećala i svašta se nešto iskomplikovalo i onda ništa ne obećavam. Jel ostaje u tom brzo maniru kao što je i Dobra vila ili nešto drugo? U brzo maniru. A, tako volim. Ajde, Čupka, da se prisjetimo pesme. Hvala ti puno. Hvala ti na razgovoru. Jedan odličan spoj, dva sjajna pevača, Saša Matić i Željko Samardžić, iznenadili su nas svi dobrom duetskom pesmom, nazivom Nekad i sad. I upravo su zaslužili da ih slušamo i gledamo u emisiji Grand Parade. Dakle, nastavljamo dalje, užurbano, veselo, zanimljivo, puno priča, puno ljudi dolazi sa strane i nama je to negde zanimljivo da ih pitamo kakva je situacija svuda u svetu. Sticajem okolnosti, on ima tu privilegiju da malo putuje do Amerike, pa da se vrati nazad, pa promoviše svoje nove pesme, pa ima onako i drugih poslova sem pevanja i onda sa njim nikad kraja kad je priča u pitanju. Bane Bojanić, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, Bane. Dobroveče i vama i bolje vas našao i našoj, naravno, dragoj publici. Kako si? Odlično, ali vidi da ti kažem, sad već počinjem da se umaram od toga tamo. Jel vamo tako? Tako. Da, sad je već je naporno. E, smršao si, moram da primetim, stvarno si onako pa dobro liniju. Pa jesam i baš sad pričam kako da nastavim dalje, pošto moram samo još. Samo trening, ishrana. E, pa to da, normalno. Da, Bojanići svuda zaokupirali medijski prostor. Istina. Ja, Mikica u realitiju, ti ovamo. Sve smo televizije poklopili. Ali, Bane, kako posmatraš zapravo njegovo učešće? Kako ti se to sad do sada čini?
E, pa još je rano, ovaj, ja mislim da on snima situaciju još uvek, ovaj, da vidi, jer nema, ipak on te ljude nikad nije video prvi put u životu, tako da mora da vidi, da svi će da isplivaju ovaj, na površinu svači karakter, ko je kakav, tako da snima, ali malo čitam komentare, dobijam od tih većih fanova, ovo dobijam raznorazne poruke, ovaj, za sad ga svi hvale, pa vidjet ćemo šta će. Da, dobro. Barem pevaš. Pa sad polako. Mislim, jer stižeš polako, da. Stižem, ovaj, još uvek biram, tu sam, tad sam tu, pa onda kažem, ovaj, o menadžmentu, e, taj vikend ću biti, taj može, ovaj nisam tu, ovaj sam tu. I već su i oni umorni od mene malo, ovaj kaže, daj više, ili si tamo, ili si ovamo. Ali jako teško posle 20 godina, da. Porodice, troje dece, ovo, znaš, da yes. sam u procesu. A šta to znači malo sam tamo, malo ovamo? Na koliko u vremenskom nekom periodu? Na 15 dana, pa 20? Sad sam bio tamo 20 dana, pa sam sad ovde 8. Da. Pa idem tamo 15, pa se vraćam pa ovde. Pa ti se od jet flaga ne možeš oporaviš. Ne, ja više drugo. Ne znam u kom vremenskom zoni spavam. Dobro, baš je to nezahvalno. Ali... Pa jeste, jeste, nezahvalno, ali... Ne mogu, sad krenuo sam, znaš kako kaže, ono, daju dinar da uđu, dva da izađu. Ovaj. E, ali vidi, znaš šta zasigurno možemo da kažemo, apsolutno ti nije dosadno. To da, to svakako da. Bane, nastavljamo dalje promociju novih pesama, odnosno jeste. Aktuelnog albuma, da kažemo. Jeste, tako. Album je počeo pred koronu, pa nas je korona zaustavila, pa onda sad nastavljamo posle korone. Ali vidi, kome god sam pustio tvoju pesmu neka i spot, svi su rekli, e, pa dobra je ova pesma, čoveče. E, dobro, uboje, stvarno je ubo super, dobro. I onda ja odem za Ameriku. Šta da ti ja radim, to je već tvoj problem, ali vidi, mislim druge da je ova strane... sad najbolja, ovaj, da, ova sad, mislim, najbolja, po komentarima i u trendingu smo, ušli smo u trending sa pesmom, tako da mislim da će biti, ne znam, ako si je čuo, petak izašla, čućiš sad, mislim da je najbolja od svih. Sad ću da čujem. Ban, izvoli. Hvala. Lagali me ljudi da je bolje preko, da ću da prebolim ako si daleko. Lagali me ljudi da si verna bila, a ti me zaboravila. Opet sam te sanjao, Bog me ubio. I usne ti neverne, usnu ljubio. Od straha da prerano se ne probudim. Da dok dušu đavolu da te otkupim. Lagali me ljudi da je bolje preko, da ću da prebolim ako si daleko. Lagali me ljudi da si verna bila, a ti me zaboravila. Opet sam te sanjao ovog proleća, još uvek na koži tvoj miris osjećam. Od tuge za jedan tren kada ostariš i život da prođe ti ne prolazi. Lagali me ljudi da je bolje preko, da ću da prebolim ako si daleko. Lagali me ljudi da si verna bila, a ti. Lagali me ljudi da je bolje preko, da ću da prebolim ako si daleko. Lagali me ljudi da si verna bila, zaboravila.
Lagali ljudi, nego. Nije to dobro, ali šta ćeš ljudi, 300 ljudi, 300 čudi. Venogel, mali poklončić od naših prijatelja emisije za tebe. Nismo te pitali samo ko potpisuje pesmu i spot. Proverena ekipa, Dejan Abadeć, Dragan Brajević. Bravo, bravo. Lep spot, jako lepi kadrovi. Hvala ti, Beč. Pa mislim, kako drugačije. kako drugačije. Pa ne, ja sam navikao, Bali, pa Beč, pa idemo dalje. Vidjet ćemo koja je sljedeća destinacija. Najvažnije je da je dobra pesma, a spot nekako da bude propratni deo toga. To je najvažnije, da ljudi budu zadovoljni. Kao što si pomenuo, već je pesma u trendingu. Tako da mi ti, ako možemo nekako zakažemo susret već za sljedeću druženje, sljedeću emisiju, svakako, da nam ne pobegneš onda opet za Ameriku. Svakako. Hvala ti najljepše. Hvala vam. Još jednom, a vi poštovani gledalci, ostanite sa nama. Nadam se da ste uživali, mi svakako jesmo, kao što smo i na samom početku emisije i obećali da ćemo imati sjajne goste, sigurna sam da smo i opravdali to obećanje. Mi smo se mnogo smejali, mnogo smo se i veselili i, boga mi, uživali smo u svim tim pesmama koje su oni promovisali. Tako je, kompanija MaxLab, sjajni proizvodi na bazi srebra, e-apoteka i Garni Hotel Tepić, moji dragi prijatelji koji puno pozdravljam i ovog petka. I nadam se da je vama bilo lepo, da ste izabrali pesmicu koju ćete pevušiti narednih 7 dana. Ali pre nego što vas pustimo da odete već da ste planirali, još jedan put da kažemo ko su naši dragi sponzori. Prijatelji emisije Vitaliso Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je Net TV Plus, a sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozi, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Zahvaliću se još jednom sjajnom orkestru Mikice Gačića, koji se družio večeras sa nama i pratio naše drage goste. Družimo se tačno za 7 dana. Tako, ajde pevušimo. Ubile me, dragane, dragane, lako noć.